O kom god aspektu mi govorili ovih zločina i trauma, čini se da se kroz sva ta pitanja negde ipak prožima to neko glavno, centralno, a tiče se upravo vaše struke, jer se u osnovi uvek postavlja pitanje šta nam se to dogodilo i gde smo danas godinu dana posle. Pa šta vi kažete? Pa ne znam, prošli smo kroz ovo pitanje više puta u ono i šta se dogodilo i šta je sad mesec dana posle, šta je šest meseci posle, evo šta je šest godinu dana kasnije. Ja ne vidim apsolutno da se nešto bitno promenilo, da smo mi nešto menjali, da smo nešto ozbiljno preduzeli, a imali smo toliko nekih ideja i toliko ljudi prošlo kroz razna televizijska studija i kroz sve moguće medije da sa nekim predlozima, ajde da ne pričamo o tome, o njihovim mišljenjima i o viđenju situacije, ali jednostavno nešto smo trebali stvarno da preduzmemo. Ne to da bismo sad rekli da mi to možemo da sprečimo, kao jedan slučaj negde bez presedana i to i da ćemo mi sad da možemo da napravimo nekakvu vrstu bezbednosti i ne znam čega u ovoj državi, da to više nikada ne može da se ponovi. To ne možete nikad garantovati nigde. Ali smo mogli da preduzmemo neke druge stvari koje mogu da ove mlade ljude, ovu decu malo opuste od tog silnog stresa, od svih onih svih vrsta nasilja kojima su negde izloženi, od svih tih trauma koje doživljavaju svakodnevno, da li kod kuće, da li u školi, a toga ima puno. Ja vam to kažem iz iskustva, jer ja sa decom puno radim. Znači, i radim i te neke SOS pozive i sve što se tiče dece, znači sad mogu odgovorno negde da kažem da su nam deca toliko anksiozna, toliko sklona suicidu, toliko sklona konzumiranju raznih psihoaktivnih supstanci i alkohola i svega. Oni prosto ne vide izlaz. Oni nemaju uporište ni kod kuće, ni u roditeljima, ni u školi, ni među vršnjacima. Znači, to je sve negde postalo nekako, kako da kažem, ne da se razvodnilo, ne da ono, jednostavno roditelja nema, nisu prisutni, prezaposleni su. Vršnjaci postaju na jedan način i sebični, i neempatični. I agresivni. Mislim, agresija nam je sad pod broj jedan. Znači, agresija je svuda oko nas. Ja ne znam da li je ikada bilo negde, čak i dok sam radila u zatvoru, da vi vidite tu agresiju među onima koji su u paviljonu gde su samo ubice, recimo. Ali agresiju u ovom smislu na svakom koraku, gde su svi nešto ljuti, gde su svi spremni da odreaguju, gde deca plaču i žale vam se i dolaze zato što im je neko rekao da empatike nisu original, gde otac preti razredno i zato što je neko tom njegovom detetu rekao da empatike nisu original. Da, ali svuda smo okruženi tom jednom negativnom energijom koja više ne znamo gde će da eksplodira. Da, to kada ste rekli trebalo je svuda da zaštitimo, dakle u porodici oni ne nalaze oslonac, ne nalaze podršku, ne nalaze u školi, dakle kao društvo. Kao društvo mi možemo da preduzmemo puno toga, ali to traži neke korenite promene. Jasno. Nije to samo u jednom segmentu, to je u svim. Da. Kasnije ćemo malo upravo o tim segmentima. Profesore, kažite, vas bih htela da pitam, a gde je u celoj ovoj priči sistem? Da li je onda adekvatan odgovor? Vidite, mi delimo sudbinu sveta. Ono što je, po mom mišljenju, najproblematičnije, to je što je naša zemlja previše ušla u sferu tih zapadnih nevrednosti. Dakle, izvor i koren svega se zove potrošački mentalitet. Dakle, na svakom koraku tu su i mediji, tu su i novine, tu je ta takozvana naša javna scena, ta takozvana elita. Vi slušate samo o potrošnji, o primanju, o nekakvim honorarima, o tome ko šta nosi, ko šta ima, ko je šta kupio. I pazite, jedno dete je prosto njemu je mozak na neki način potpuno preuzet tim takozvanim nevrednostima ili potrošačkim vrednostima. Tu smo mi izgubili tradicionalne vrednosti. Dakle, ne možete vi imati funkcionalnu porodicu
ako nemate tradicionalnih vrednosti, ako vi nigde nemate da se priča javno i zvanično i preko medija o dobroti, o hrišćanstvu, o empatiji, o potrebi da se neko ko je trenutno slab i nemoćan da se zaštiti. Vi tog nemate. Šta mi čitamo? Mi čitamo u medijima, tim takozvanim žurnalima, ko je kupio koju vilu, ko se kad i od koga rastao, koliko je taj dobar, kolika je razlika između muža i žene. To znači, pazite, e sad možete zamisliti kako... Ali to je samo medijska slika, dakle, odnosno medijska scena. Imate jedan segment celokupne te priče. Tako je. E, ta medijska scena je oblikovala i one koji vode ovu zemlju. Ona je oblikovala učitelje, ona je oblikovala roditelje, dakle, koji su prezaposleni, koji opet jure da imaju 2 do 3 posla. Oni nemaju vremena za dete.